Do tada sam te zaista zamišljala totalno drugačije. Ne, to je krenulo pre toga, ti da, dobro ne. Znaš. Pre toga je krenulo. Ajde, pre pa zašte krenulo, nešto, imaš neki izbor za nešto i nešto si i mene pomenula. Mene si ja obrazložim. Ega, ja, okay, ja ti ime to mišljam. Sa strane kada, mene iskreno sa strane kada te posmatram. Ali me je zanimalo samo obrazloženje, čisto da znam kako sa strane kada te posmatram, sedim ovde već sigurno mesec, dva, imam priliku, pokazala si se u poslednje vreme zaista onako kako možda, jednostavno smatram te da si veliki folirant i da u dubini duše imaš prljavu dušu i prljavu narav. Prljavu maštu ima. Eto. A ne znam da li ima prljavu maštu, ali mislim da ima. Ko je treći? Aj, mani. Treća. Četiri možda nam reći. Rekla sam maca,